Prvi utisak u Bangkoku je bio da imaju svega, ali previše. Mnogo automobila, motora, ljudi, sve deluje nekako haotično i ne baš naročito čisto. Ono što mi je posebno bilo neverovatno je broj električnih i ko zna kakvih žica na jednom stubu. Nisam mogla da se ne zapitam koliko dugo im treba da pronađu pravu žicu u slučaju kvara. Idemo u šetnju jednom od ulica u blizini našeg hotela. Prolazimo pored brojnih restorana i salona za masažu i dolazimo do jedne pešačke zone krcate turistima. Nailazimo na mnoštvo prodavnica sa raznim suvenirima, tradicionalnim proizvodima sa Tajlanda i štandove sa brzom hranom. Jedan od njih je bio i ovaj. Prodaja pečenih škorpija i raznih insekata inače nije dozvoljena, ali se može videti na ulicama. Pa ko voli, nek izvoli. Ulična hrana je jeftina, ali može biti opasna. Jaja i meso se često drže van frižidera i to dok je napolju veoma toplo. Prostorije u kojima se hrana priprema nisu baš po sanitarnim standardima, ali ako nemate problem sa tim, samo napred. Pitala sam moju prijateljicu Tajlanđanku koliko je sigurno jesti na ulici i njen odgovor je bio: sigurno je, ali ako niste navikli na to, bolje nemojte. U prevodu znači, ako ne želite da zaradite stomačni virus i pokvarite svoj godišnji odmor, najbolje bi bilo da odete na neko provereno mesto, neki restoran ili negde gde vidite da je to čisto i da možete sigurno da jedete. Postoji još jedna stvar koju želim da vam kažem kada je u pitanju odnos između tradicionalne tajlandske hrane i internacionalne hrane. Za one koji nikada nisu probali ovu tajlandsku hranu, kao na primjer ja, to je spoj nekog slatkog i slanog ukusa koji se meni lično nije svideo, jer prosto nisam znala da li sam sita ili sam gladna, eto tako sam ja to doživjela. I zbog toga mi smo odlučili da tražimo neko mesto gde imaju u ponudi tradiciju, da imaju u ponudi internacionalnu hranu, znači nešto što je vama poznato, bilo da se radi o Meku, Burger Kingu ili jednostavno mesto gde možete da dobijete normalnu pečenu piletinu bez da vam neko premaže tu piletinu medom ili nekim drugim sosom, kako god se to zvalo. Uglavnom, cene nisu iste. Tajlandska hrana je mnogo jeftinija od ove internacionalne hrane. Evo, samo ću vam reći podatak, odnosno činjenicu, da smo mi za dve nedelje potrošili preko 600 eura samo što smo se hranili na mestima koja su nudila internacionalnu hranu. Dakle, imali smo plaćen doručak, a ručak i večeru smo morali da potražimo na nekom drugom mestu. I nismo ništa jeli sad preterano, skupo, nešto da smo izvoljevali. Jednostavno, kažem vam, nešto od neke stvari koje su nam poznate. Znači, piletina, pomfrit, chicken nugget, šta znam, sad ne mogu da se setim. Pretpostavljam da znate o čemu pričam, pa eto, imajte i tu činjenicu u vidu ukoliko ste sami izbirljivi ili ako možda imate decu koje se možda neće svideti takva hrana, pa računajte na još neki dodatni budžet kada se radi o hrani. Sledeći dan smo išli u dnevno razgledanje grada. Na samo 15 minuta hoda od hotela je bila Kraljevska palata. Nezaobilazna turistička atrakcija koju bi trebalo posetiti ukoliko dođete u Bangkok. Palata se smatra najsvetijom lokacijom na Tajlandu i za ulazak unutra morate biti prikladno obučeni. U prevodu, žene duge suknje ili haljine i majice koje pokrivaju ramena. Muškarci, dugačke pantalone i majice sa rukavima. Pri ulasku u hram se obavezno skidaju cipele. Jedan od glavnih razloga za ovakav kodeks oblačenja je to što se u palati održavaju ceremonije koje posećuju članovi kraljevske porodice, a koji inače ovde ne žive.
Naredne tri večeri su bile rezervisane za noćni život Tajlanda. Prva noć je krenula lagano. Moja prijateljica, rođena Tajlanđanka, upoznala nas je sa delom koji se zove Azijatik. Zaustavila je jedan tuk-tuk i nakon neizbežnog cenkanja uskočili smo unutra. To je bilo izuzetno uzbudljivo i nezaboravno iskustvo. Toliko uzbudljivo da sam više puta pomislila da ćemo se prevrnuti ili da će nas udariti neki auto. Saobraćaj u Bangkoku je zaista teško opisati. Ono ljudi morate da doživite. Dakle, osim što se vozi levom stranom, jako brzo i haotično, saobraćajna pravila skoro da se uopšte ne poštuju. Tako da, moja preporuka bi vam bila da uzmete taksi, nemojte da se upuštate u avanturu, da vi sami vozite auto, jer ko zna šta može da se desi. Azijatik. Mislili ste da sam zaboravila? E pa nisam. Radi se o veoma poznatom otvorenom tržnom centru u Bangkoku sa mnogo restorana i prodavnica i sve to uz obalu reke. Nažalost, većina radnji je bila zatvorena kada smo mi došli, ali smo zato to vreme iskoristili za šetnju i naravno slikanje. Sljedeće večer smo išli da vidimo kako izgleda Bangkok sa do tada najviše zgrade na Tajlandu, takozvani Bajoki Tower. Ponovo smo se opredelili za tuk-tuk jer se najbrže stiže do željenog cilja. Na 84. spratu nas je sačekao spektakularan pogled na grad. I kada me neko pita koliko je veliki Bangkok, ja bih rekla onoliko koliko daleko može da dosegne vaš pogled. Nakon što smo vidjeli Bangkok iz ptičije perspektive, spustili smo se jedan sprat niže i pili koktele u Rooftop Bar and Music Lounge. Treće večer nije moglo proći bez odlaska u jednu od četvrti crvenih fenjera. Među poznatijima su Patpong i Nana Plaza, ali smo se mi odlučili za svoj kauboj jer je navodno najsigurnija. Dakle, radi se o jednoj ulici koja je duga nekih 400 metara i u kojoj se nalazi puno bugle barova u kojima se može pokupiti devojka.
E sad, ovde je jedna doza opreznosti, pošto jedino na Tajlandu nikada ne možete biti sigurni da je ta osoba zaista rođena kao žensko biće, ima jako puno transvestita. Uglavnom, trebalo nam je više od sat vremena šetanja duž ove ulice pre nego što smo pronašli slobodno mesto u nekoj od bašta. Kada smo se smestili, naručili jelo i piće, počeli smo posmatrati šta se dešava za nas, i uvijek kažem da je tamo jedan totalni haos. Polu gole Tajlanđanke se šetaju, zovu vas da uđete u neke od barova. Na svakom ćošku čujete ping pong show, ping pong show. Oni koji su bili na Tajlandu znaju o čemu se radi. Jako je velika gužva, muzika glasna, ima svega. Ukoliko želite jedinstveno shopping iskustvo, preporuka je da posetite neku od plutajućih pijaca u blizini Bangkoka. Ovde možete pronaći egzotično voće, taj hranu, razne začine i suvenire. Kupovinu obavljate iz malih čamaca uz obavezno cenkanje. Obzirom da se sve pijace nalaze van grada, poželjno da ovaj izlet rezervišete bar jedan dan ranije. A neke od najpoznatijih plutajućih pijaca u blizini Bangkoka su